Dobroveče, poštovani pratioci, poštovani prijatelji, poštovani svi. Ovo današnje uživo obraćanje je zapravo nastavak onog juče, iz razloga što su kasnije stizala još neka pitanja, imate neke nedoumice i zapravo želite da dobijete odgovor na ista. Shodno tome, evo danas ću se potruditi da odgovorim na neka od tih pitanja, odnosno na sva koja sam ja pročitala što ste postavljali. Kao prvo, neko je bio postavio pitanje vezano za maske i za markete, odnosno prodavnice, trgovine i tako dalje. Dakle, uredbom o merama za sprečavanje i suzbijanje zarazne bolesti COVID-19, tako se zove uredba, primenjuje se 24.8.2020. godine, tako piše na sajtu. Tu je propisano to. Dakle, slobodno pročitajte član 2, član 3, imate eto, 6, 7. Interesantno je to prosto pogledati iz razloga što ću se kasnije nadovezati isto na još neke podzakonske pravne akte koji su takođe vrlo kontradiktorni. Kao prvo, neko je pitao dakle, da li mora da se nosi maska, s obzirom da je uredbom to propisano, to je za sada tako, dok god se to ne proglasi neustavnim. Dakle, ja bih bila vrlo neozbiljna kada bih vam rekla da možete da ne nosite masku i da nećete dobiti kaznu. To je pod jedan. Pod dva, što se tiče merenje temperature, dakle, uredbom uopšte to nije propisano. Nemate obavezu da vam neko meri temperaturu, što ne znači da vam taj neko neće sprečiti da uđete u određenu prostoriju, odnosno određenu ustanovu. Svedoci smo toga da vi danas u mnoge ustanove da bi ušli morate da, odnosno, hoće da vam mere temperaturu i prosto ukoliko se ne meri temperatura, prave vam problem. Ja sam konkretno imala pre neki dan jednu raspravu, baš u sudu, gde sam rekla da neću da mi se meri temperatura i da mi pokaže papir po kom ja imam obavezu da mi se izmeri temperatura, odnosno po kom on ima pravo da meni meri temperaturu, gde je meni rekao, to je rekao da ono je, ne znam, nalog, predsednik taj, tog i tog suda, gde sam ja rekla da to nije obavezujuće i to je to. Dakle, sve zavisi kako prođete, ali u suštini nigde se ne spominje to merenje temperature kao obaveza. To je što se tiče toga. Što se tiče tih maski, kažem vam, znači, to je propisano tim uredbam, odnosno to, sa tom uredbom je propisano i za sada je tako kako je. Svakako da ta uredba nije u skladu sa Ustavom ovako kad je pogledate i ako znate, imate na umu činjenicu da se uredbama ne mogu nametati neke nove obaveze i da uredba mora biti u skladu sa Ustavom. A sad ću vam to reći i kako i zašto, samo da se nadovežem na sledeće. Ovo je zapravo i najvažnije što sam htela sa vama da podelim, jer se pojavilo na internetu, to mi je doktorka danas poslala, doktorka Ivana Stojković, mada sam ja to videla već mislim pre neki dan, čitavu tu objavu. Na www.detinjarije.com izašlo je, mada i u drugim medijima je izašlo, kaže, maske su obavezne i to nije pitanje nečije želje ili prohteva, misli se na školu, na decu i na pohađanje obrazovne ustanove. One su zaštita kojom se smanjuje rizik od obolevanja, ali i da deca ne prenesu virus ukućenima i starijima, prvo što je naglašavaju u Ministarstvu prosvete. Tako da, to je nastavak ovog teksta ide sledeći. Kaže, ipak vratimo se na pitanje o kaznama. Mere kojima je propisana maska, doneo je krizni štab vlade Srbije. Osnov je zakon o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti, ali svaka škola ima svoj pravilnik. Pravilnik donet na nivou škole precizira takozvanu kaznenu politiku od upozorenja preko vaspitne do disciplinske mere. E sad ćemo da se vratimo na podzakonske akte kojima pripada i uredba. Dakle, uredba je podzakonski pravni akt i ovaj pravilnik što se ovde spominje je podzakonski pravni akt. Dakle, škola ima svoje pravilnike, to nije sporno, ali tim pravilnicima se ne mogu nametati neke nove obaveze, odnosno ne mogu se uzurpirati prava koja postoje Ustavom i zakonom. Tako da, ti pravilnici i ovi koji postoje, sad ću vam iščitati koje mi sve pravilnike otprilike imamo, čisto samo da imate neki uvid. Recimo,
pravilnik o ocenjivanju učenika u osnovnom obrazovanju i vaspitanju, zatim pravilnik o diplomama za izuzetan uspeh učenika u osnovnoj školi. Dakle, to su neki pravilnici kojima se razrađuju neki viši pravni akti, ali u svakom slučaju tim pravilnicima ne postoje sankcije. Dakle, ne možete vi pravilnikom odrediti neku kaznu ili neku sankciju. To je poenta i to je ono što treba da izvučemo zaključak iz ovoga. Na pitanje da li može da se dete kazni za nenošenje maske, tako što će disciplinski da se neka mera primeni i kako ovde stoji, dakle, neka kaznena politika da se sprovodi od upozorenja preko vaspitne do disciplinske mere, odgovor je ne, zato što pravilnik nije akt kojim vi možete tako nešto da uređujete. Dakle, tačno se zna šta, čime se šta uređuje i koji akt ima koju pravnu snagu. Interesantno je, recimo, napomenuti u ovim pravilnicima, jedan se evo provukao isto kao možda bitan da vam kažem, ima tu mnogo pravilnika, recimo pravilnik o programu svih oblika rada, stručnih saradnika i tako, dakle tu se razrađuju viši pravni akti. I sad kaže pravilnik o protokolu postupanja u ustanovi u odgovoru na nasilje, zlostavljanje i zanemarivanje. I tu se sad spominje nešto što uopšte ne ide u prilog ni direktorima škole, ni učiteljima, ni razrednim starešinama. Kaže, nasilje i zlostavljanje može da se javi od strane zaposlenog prema detetu, učeniku, drugom zaposlenom, zatim roditelju, odnosno staratelju ili drugom licu koje je preuzelo brigu o detetu i učeniku. Nasilje i zlostavljanje može se javiti kao fizičko, psihičko, emocionalno i socijalno. Psihičko nasilje i zlostavljanje je ponašanje koje dovodi do trenutnog ili trajnog ugrožavanja psihičkog i emocionalnog zdravlja i dostojanstva deteta i učenika ili zaposlenog. Socijalno nasilje i zlostavljanje je ponašanje kojim se isključuje dete i učenik iz grupe vršnjaka i različitih oblika socijalnih aktivnosti, odvajanjem od drugih, neprihvatanjem po osnovu različitosti, uskraćivanjem informacija, izolovanjem od zajednice, uskraćivanjem zadovoljavanja socijalnih potreba. Dakle, vi ako bi isključili dete i ako bi dete lišili prava da bude u toj grupici, odnosno u svom razredu, vi ste upravo počinili krivično delo nasilje i zlostavljanje, i to piše u pravilniku, verovali ili ne. Sad ću vam i reći koji je pravilnik, pa evo ponovit ću ga, pravilnik o protokolu postupanja ustanovi odgovoru na nasilje, zlostavljanje i zanemarivanje, službeni glasnik Republike Srbije broj 30/2010. Dakle, davnih dana je donet ovakav jedan pravilnik, tako da ukoliko oni smatraju da pravilnik treba da se poštuje, oni će svakako ovu odredbu morati poštovati. Dakle, a ne da se dete lišava prava na obrazovanje i da se sklanju neke učionice ukoliko nastavnik ili učitelj, učiteljica primeti neki simptom. Postavlja se pitanje, neko me isto pitao to, kako može nastavnik, učitelj da procenjuje da li neko ima respiratornu infekciju i da li je to dete prosto ima neke simptome. Apsolutno da nema takva ni ovlašćenja, niti takve nadležnosti, na kraju krajeva nije ni edukovan za tako nešto. I onda se postavlja još jedno pitanje, da li nastavnik ima obavezu da meri deci temperaturu, pošto i to provejava da je moguće da će biti, i šta će da se desi ukoliko nastavnik, recimo imate vi nastavnike koji su osvešćeni, kojima je jasno da to merenje temperature nigde nije propisano i da je to jedno iživljavanje i maltretiranje, koji recimo ne žele da mere temperaturu deci, koji smatraju da je to debilizam, tako. Šta će da se desi sa njima, da li može neko njima da preti oduzimanjem posla? Svakako da će biti pritisak ukoliko se to uvede kao obaveza. Dakle, svakako da će biti pritisak na učitelje, nastavnike, profesore da to rade. Ali, da li oni zaista po zakonu i po svom ugovoru imaju obavezu to da rade? Odgovor je ne. Dakle, vi, svi nastavnici, profesori koji su sklopili ugovor, jel tako, o radu i koji su zaposleni u određenoj ustanovi, koji predaju, koji drže časove, učitelj, učiteljica, nebitno, nastavnik, profesor. Dakle, svi oni imaju svoj delokrug posla. I sad njima nametati neko merenje temperature, to ne stoji niti u zakonu, niti u njihovim ugovorima, na kraju krajeva nema nigde to ni u kolektivnim ugovorima. Tako da, to je odgovor što se tiče, da li će biti pritisaka, da li će biti pretnje, ako to ne budeš radio, ostaćeš bez posla, zasigurno da će toga biti. I danas se to dešava. Da poslodavci, odnosno nalogodavci, teraju zaposlene da rade nešto za čega nemaju ni osnov, a na kraju krajeva ni zaposleni nemaju obavezu
da rade određene radnje, ali to ne spada u njihov delokrug. To bi vam bilo kao kada bi predsednik suda doneo naredbu da sudije mere temperaturu advokatima. Možete to da zamislite. Mislim, svašta nešto moguće, ali za sada to rade neki portiri. Mada ni portiri nemaju to, nemaju tu obavezu, ali naravno, mi smo jedan poslušan narod i za sada to prolazi. Kako prolazi? To je što se tiče temperature. Dakle, da li će neko ostati bez posla ukoliko bi odbio? Pravo da vam kažem, moj odgovor je taj da bi se eventualno u tom nekom radnom sporu dokazivalo da zaposlen nije prekršio svoju radnu obavezu, jer on nije se ni ugovorom obavezao za tako nešto. Dakle, da meri temperaturu koja uopšte nije u njegovoj, u delokrugu njegovih poslova. Slična priča je i za, recimo, medicinske radnike. Da li je to moguće da se, recimo, specijalisti, ne znam, psihijatrije ili ginekologije šalju na infektivne klinike? Oni nemaju, oni se nisu specijalizovali za infektivne bolesti, tako da isto važi kao i ovde. Dakle, to nije njihov delokrug posla. Niti može to da se premešta. To je kao kada bi, recimo, ne znam, sad ću neki banalan primer da navedem, kao kada bi, recimo, predsednik suda naredio da sudija ide da bude portir ili da bude zapisničarka. Dakle, i da kaže, vidi da ostaćeš bez posla ako to ne budeš, ako se ne budeš prebacila na taj posao, odnosno na taj radni zadatak, kako već. E sad, to što se tiče toga, dakle, ajde samo da se vratim na ovo. Kaže, pravilnik je donet na nivou škole, ponovo se vraćam na ovo vezano za maske. Kaže, pravilnik donet na nivou škole precizira takozvanu kaznenu politiku od upozorenja preko vaspitne do disciplinske mere. To je, kao što sam rekla malo pre, ne može, dakle, da pravilnik jedan uvodi neke kazne, da lišava dete prava na obrazovanje. I ne mogu pravilnici koji su niže pravne snage od zakona i od ustava da derogiraju ustav i da oduzimaju prava koja su zagarantovana ustavom. Svi zakoni i drugi opšti akti moraju biti u saglasnosti sa ustavom, to je ustav propisuje u članu 194 stav 3, vi se uvijek možete pozvati na Ustav Republike Srbije, tako da niko ne može da vam uskraćuje ustavno pravo ni vama ni vašem detetu. To je sad šta su podzakonski pravni akti, dakle to je jedna posebna kategorija opštih akata. Oni su različiti po nazivu, po donosiocu, po pravnoj prirodi. I pravna snaga podrazumeva meru uticaja koju jedan pravni akt ima na druge akte. Kad govorimo o pravnoj snazi, dakle to je isto bitno istaći, tako da pravnu snagu, najvišu pravnu snagu ima svakako ustav, pa onda je zakon, pa ispod zakona su podzakonski pravni akti. E sad, šta je ovde isto bitno da istaknem? Podzakonski akti su oni akti koji ne utvrđuju nova prava i obaveze. To je isto važno da se istakne. Dakle, oni ne utvrđuju nova prava i obaveze, već samo razrađuju i dopunjuju već neka prava i obaveze koje postoje. Dakle, vi ne možete na mala vrata nekim pravnim aktom nižim od zakona, posebno nižim od ustava, da uvodite neke obaveze i neka nova prava. Već samo možete da razrađujete ta koja postoje. Tako da, eto, to je što se tiče toga, imate raznih podzakonskih pravnih akata, to su uredbe, odluke, pravilnici, naredbe, uputstva, ali opet kažem, svi oni moraju biti u saglasnosti sa Ustavom. Što se tiče ove konkretno uredbe, to je ono što sam juče govorila, ta uredba nije u saglasnosti, u skladu sa Ustavom i to bi trebalo zaista pisati zahtev za ocenu ustavnosti i zakonitosti, ali eto, o tom potom to isto treba što pre da uradim. I da se zaista izjasni Ustavni sud, pa ćemo ići dalje. Dakle, nije to kraj. Mi u Srbiji što budemo mogli možemo, što ne možemo, treba se obratiti i višim pravnim instancama, na kraju kraja međunarodnim. Mislim pre svega na međunarodne, naravno nema na koje druge da mislim, jer posle Ustavnog suda je to što nam ostaje. Tako da, to je što se tiče toga. Mislim da sam sada sve objasnila vezano za ovo. Isto je bilo pitanje povodom testiranja, gde to piše, dakle nigde ne piše, ali ono što je važno jeste da su propisali da ukoliko dete ima neke simptome, da će se odvoditi, jel tako, u neke sobe, da će se izolovati, da će se pozivati neki
dala lekari, pripadnici batuta, neko, dakle, od njih, i možemo samo da mislimo, dakle, šta dalje, jel? Ne mogu da ih testiraju, nemaju prava na to, ali treba ih naravno upozoriti i nemaju prava ni da ih pregledaju bez vašeg znanja. To, na to vas svakako imate prava, ali imate i obavezu po zakonu o po porodičnom zakonu Republike Srbije da zastupate najbolje interese vašeg deteta. Najbolji interes vašeg deteta nije da se izlaže riziku, tako da svaka ta preventivna mera koja god, sad ja ne znam da će za 2-3 meseca odlučiti da vakcinišu decu pa da dolaze u škole, ne bi bio prvi put, setimo se da je bilo takvih situacija u prošlosti. Tako da prosto imate ustav, pročitajte ga, branite svoja prava, na kraju krajeva potražite pomoć pravnu, sve je to ljudski, ali kažem, morate imati takav stav, dakle svako ko hoće u današnje vreme da brani prava svog deteta, susreće se sa tim, dakle nemojte da budete njanjavi, kilavi, dakle nema ništa toga, samo stav je bitan, čvrsto i kraj priče. Dakle, to je to, nema tu šta. Vama ne može niko da zabrani da budete savesni roditelj i na to vas na kraju krajeva obavezuje zakon, a imate i prava i po ustavu i svim drugim aktima, pravnim aktima. Tako da ovo su sve pokušaje, eto, kad pogledate to za merenje temperature, to nigde ne piše, ali definitivno da se maltretiraju ljudi na sve strane. Meni samo nije jasno kako advokati pristaju na to. Ovo, kad ulaze u sud, mislim, da im neko stavlja taj toplomer, meni to... Meni je to iskreno da kažem, ovaj, nisam nešto ponosna neka osoba, ali meni je to poniženje, zaista. Da meni neko stavlja toplomer, niti je to propisano, niti je to negde zapisano, ali eto, kažem, ako prođe, prođe, to je taj princip. Na kome prođe, prođe, na kome ne prođe, taj će ovaj, jel, izbeći taj toplomer, ali i sve drugo. Ukoliko vam treba neka pravna pomoć, kao što sam juče rekla, dakle možete se obratiti na 065-244-5668 i možete pogledati taj snimak od juče što sam, taj uživo što sam pričala, dakle, ali ponovit ću, dakle, svakog radnog dana od 16 do 19 časova u Ustaničkoj 127B u Beogradu. Možete otići u prostoriju Pokreta Živim za Srbiju, a u Novom Sadu svakog utorka od 17 do 20 časova. S tim što ću naravno dati druge termine, ali bitno je da se javite na ovaj broj telefona 065-244-5668. Pokret Živim za Srbiju će obezbediti i druge termine za konsultacije i pravna savjetovanja. Tako da to je to. Što se tiče maske, dakle to je propisano uredbom, uredba nije u skladu sa ustavom, ali se i dalje primenjuje i treba što pre ovaj, da se podnese taj zahtev za zaštitu zakonitosti. Ali, sa druge strane, ovo sve ostalo što se tiče merenja temperature, dakle, nemate obavezu, što se tiče nošenja maski i kažnjavanje dece, takođe, to od toga ništa, mislim, ne može da se, zaista pravilnikom to ne može da se propiše. A što se tiče, neka žena je pitala šta ako meni narede, ne znam, da moram ovo ili ono da uradim, da merim detetu temperaturu, deci temperaturu u razredu, dakle, nek traže sve napismeno od direktora, pošto direktor to napismeno neće dati. Tako da sve napismeno neka traže. I naravno, pravo nastavnika i učitelja i raznih starešina takođe ustavno zagarantovano pravo na rad. Tako da zaista nema zakonskih osnova da neko zato što ne izmerio detetu temperaturu ostane bez posla. Eto. Za sada toliko. Ovo sam samo htjela da dam odgovor na pitanje, pošto vidim da su mnogi pitali vezano za sve to. Samo da vidim da li sam sve rekla. Što sam planirala, pošto sam eto juče, kada sam pričala, kada sam se uživo obraćala, to sam zaboravila. Tako da, dobro, to je to u principu. Ništa, čujemo se u nekom narednom uživom obraćanju, sve vas pozdravljam i prijetno večer.